Obeležen je Svetski dan prve pomoći, čija je ovogodišnja tema bila prva pomoć za najosetljivije kategorije. Prva pomoć je čin spašavanja života, ali je takođe odraz humanosti i osjećaj za potrebe drugih ljudi i znanje iz prve pomoći bi trebalo da bude deo zdravstvene kulture građana. U Srbiji je odnedavno upremljen novi zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima koji podrazumeva obaveznu obuku budućih vozača u prvoj pomoći. Gost emisije Srbija online, gospodin dr. Dragan Radovanović, predsednik Crvenog krsta Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Evo ja kažem, u subotu je obeležen Svetski dan prve pomoći kod nas, je li tako? Jeste. Obeležen je i u svim organizacijama Crvenog krsta širom Srbije. I evo, mi smo juče bili, odnosno za vikend, na Kosovu i Metohiji, gde je bilo pokrajinsko takmičenje u subotu u Leposaviću, gde je bilo 15 ekipa omladine, 11 ekipa podmlatka, 26 ekipa. Ukupno je bilo negde oko 300 mladih, bilo kao takmičara, sudija, markiranata. I zaista je to bio jedan festival prve pomoći i mogu vam reći da su pokazali zavidno znanje. Prosečno znanje je zaista vrlo dobro i naročito pobednici u tim kategorijama su pokazali dobro i odlično znanje. Ja sam najve rekla da bi prva pomoć trebala da bude osnov zdravstvene kulture građana naše zemlje, da kažemo naše zemlje. Koliko se uopšte zna o prvoj pomoći u Srbiji? Mnogi misle da je to hitna pomoć, da je to medicinska pomoć, ali da li je to baš tako? Pa ne, nije tako. Naravno da nije tako. Mnogo se brkaju se ti termini. Suština je da je to laička prva pomoć i da u toj laičkoj prvoj pomoći je u stvari suština je na najjednostavniji način postupcima koje svako može da nauči da se ukaže pomoć i da se nekome pomogne i na kraju krajeva da se nekome spasi život. To je suština prve pomoći. To nije ni profesionalna prva pomoć, niti je to hitna pomoć. To je nešto sasvim drugo, a ili je vrlo korisno u svakodnevnom životu. Svako može da se nekada nađe u svom životu u situaciji da nekome može da pomogne ili da spasi život u kući, na ulici, na radnom mestu, u saobraćaju. Tako da je zaista vrlo bitno da se stanovništvo u što većem broju obuči prvoj pomoći, jer je to jednostavno korisno. Da ne govorim u slučaju srčanog zastoja, kada su minuti oživljavanja, ponovog uspostavljanja srčanog rada od presudnog značaja. Što više vremena protekne od toga da srce stoji, to je manja šansa da nekoga oživimo i zato je vrlo važno da svi to znaju da oživljavaju. Koliko građani Srbije znaju prvu pomoć? Pa evo, Crveni krst Srbije godišnje obuči negde oko 15.000 naših sugrađana prvoj pomoći u različitim kursevima. Mi imamo različite kurseve, zavisi šta je namena kursa. Obučavamo negde oko 10.000 dece i omladine po školama, obučavamo ljude u radnim organizacijama, obučavamo saobraćajne policajce, pripadnike vatrogasno-spasilačkih jedinica, obučavamo ljude koji se nalaze na radnim mestima pod posebnim rizikom. Znači, jedan veliki i široki profil ljudi mi obučavamo i bilo bi dobro kada bi se nekom vrstom obuke obučilo što veći broj stanovnika, to bi bilo i sa zdravstvenog stanovišta, sa stanovišta i zdravstvene zaštite vrlo korisno. Evo, ovo je način, s obzirom da ćemo sad svi od 25. oktobra koji budu polagali vozački morati da položu i prvu pomoć. Možda je to dobar način i dobar uvod da što više građana nauči prvu pomoć? Pa sigurno. Sigurno i prvo što će svi novi vozači imati obuku prve pomoći. I drugo, što će se na taj način proširiti ta ideja o prvoj pomoći, što će mnogim ljudima biti dostupno da počeći da razmišljaju, jednostavno bit će postaknuti da razmišljaju o prvoj pomoći i da potraže u prvom opštinskoj organizaciji Crvenog krsta mogućnost da dobiju neki kurs prve pomoći, što je jako korisno. Dobro, što znači to za vas u Crvenom krstu Srbije što 25. oktobra stupa na snagu taj novi pravilnik i obuka vozača u pružanju prve pomoći? Da li ćete vi držati obuke?
Da, kako ste organizovani? Mi ćemo držati obuke i mi polažemo zaista velike nade u taj program. Mi smo se zaista jako dobro pripremili. Mi smo već odštampali priručnik za buduće vozače. Osim tog priručnika napravili smo i DVD gde su snimljene, pokazane sve u praktičnoj primjeni, sve procedure o kojima piše u knjizi. Napravili smo jedan spisak pitanja na koje će biti potrebno dati odgovor da bi se utvrdilo to znanje i to će biti neki okvir pitanja koji će biti i na ispitima vozačkim. Tako da smo se mi zaista pripremili što se tiče tog edukativnog materijala, ali smo uradili i veliku pripremu i to radimo evo već poslednjih dve godine, da obučavamo i licenciramo naše predavače. Licenciramo predavače, da podsetim, Crveni krst je jedini u zemlji koji ima evropsku licencu za obučavanje instruktora i predavača prve pomoći za vozače. To jedino ima Crveni krst Srbije. I naravno, mi smo obučili i obučavamo i licenciramo svakodnevno predavače. Evo, sad, juče smo imali na Kosovu i Metohiji upravo ispit za buduće predavače, gde smo imali 42 budućih predavača koji su polagali ispit. Koliko dugo traje obuka za nove vozače? Obuka za nove vozače biće 12 časova. To znači 12 dana? 12 časova, da, podeljeno prema programu. Sad, mi smo zemlja koja ima i evropske prvake u pružanju prve pomoći. I to je pokazao da jedan deo stanovništva stvarno zna dobro prvu pomoć. Pa jeste, naši omladinci u Crvenom krstu Srbije su uspeli to jedinstveno da u nizu pet puta postanu prvaci Evrope, da u jednom, kada im se ukazala mogućnost da imamo dve ekipe, to je prvo sledeće prvenstvo posle onoga kad smo mi bili domaćini, znači 2011. godine, da imamo i prvo i drugo mesto, što znači da smo zaista pokazali da u toj oblasti vladamo, suvereno vladamo, ali nije samo bitna ta tehnologija takmičenja, jeste, to je jako interesantno za naše mlade, za naše mlade volontere koji su evo sadašnji naši ti bivši evropski prvaci, pošto je svaki po druga ekipa evropski prvak, oni su sad svi naši instruktori, demonstratori, predavači. Znači, mi smo napravili tu široku bazu. Jedna stvar je takmičenje, a da kažem donekle druga stvar je su razni kursevi i obuke koje mi redovno radimo. Dobro, jel građani mogu da dođu u Crveni krst Srbije da zatraže pomoć, da žele da nauče prvu pomoć? Naravno. Kakva je procedura? Gde naravno, oni to naravno. Pošto sve naše opštinske organizacije regularno održavaju kurseve prve pomoći i naravno svako može da se obrati u najbližu opštinsku organizaciju Crvenog krsta na teritoriji gde žive, pošto je Crveni krst teritorijalno pokrio svojim opštinskim organizacijama čitavu teritoriju Srbije i da se obaveste o terminima održavanja kurseva prve pomoći i da izaberu prvo koji kurs hoće, u kolikom trajanju, koje sadrže kursa i naravno da dobiju to što žele u obuci. Dobro, nekako ova cijela nedelja će se obeležavati u Crvenom krstu što se tiče Svetskog dana prve pomoći, ili tako? Za vikend je najavljeno takmičenje, državno takmičenje? Jeste. Mi smo počeli u poslednje vreme da pravimo tematska takmičenja. Prošle godine je bilo takmičenje prve pomoći sa temom bezbednost u saobraćaju, znači sa elementima ukazivanja prve pomoći kod različitih povreda koje mogu da se dese u saobraćaju. A ove godine, pošto je ovo godina olimpijskih igara, takmičenje prve pomoći smo posvetili prvoj pomoći kod povreda i stanja u sportu. Tako da ćemo ovo takmičenje održati na terenima Republičkog zavoda za sport i medicinu sporta na Košutnjaku i to u saradnji sa njima i naravno u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije, koji će isto dati svoj doprinos pravljenjem tih zabavno-edukativnih
poligona, tako da naši takmičari neće samo da se takmiče, nego će imati prilike nešto da nauče i o istoriji sporta, istoriji olimpizma u Srbiji, tako da je to jedna ovako lepa akcija i naravno vi ste pozvani da dođete i da to propratite kao i uvek. To je u subotu i nedelju, da li građani Beograda... To je u subotu. U subotu. Da li svi građani Beograda mogu da dođe otvoreno za javnost? Naravno, kako da ne. To je i naša ideja da napravimo, uvek pravimo na takvim mestima gde ljudi mogu da dođu, da pogledaju takmičenje i da vide ceo, da kažem, taj festival i mladosti i znanja. Hvala vam veliko što ste izdvojili vreme, što ste danas bili gosti emisije. Hvala vam.